Na Belom dvoru Bata Spasojević je organizovao veličanstvenu reviju. Poznati srpski dizajner Bata Spasojević na Belom dvoru spektakularnom modnom revijom na kojoj je premijerno prikazao kolekciju za proleće-leto ove godine, Beograd učinio prestonicom mode, dobre zabave i najboljeg druženja. Veliki broj pripadnika srpskog jet seta došao je na reviju i još tokom predstavljanja modela kreator je dobio poruke "Ovo je za mene". Seka je recimo odabrala šest outfita za neke nove spotove i za novi album, tako da eto, kažem, to je već u najavi. Naravno, devojke iz Hurricane su odmah svaka je našla svoju određenu komadu odeće, tako da evo, mislim, što se kaže, evo i vaše koleginice mnogi su našle da, tako da veliki broj, kako da kažem, javnih ključnosti zaista se pronašlo u kolekciji, što jeste kako da kažem, moja misija da to zaista završi u rukama na nekome ko zaista to želi da nosi i koji se zaista dobro osjeća u tome. To je poenta priče. U ovoj glamuroznoj noći, koja će ostati upamćena kao modni, ali i muzičko-scenski spektakl, ljubitelji mode pustili su i po koju suzu, jer se od Bate uvek očekuje da napravi nešto drugačije. To bude iznenađenje. Čekaj, kako da se okupimo u velikom broju, velikom, a da bude nešto dosadno? Ne. Mora da bude uvek neko iznenađenje. Kolekcija za proleće leto, videli ste koja je inspiracija. Mislim, ovo se ne odnosi samo na Rim, to moram da kažem. Jeste i tema praznik u Rimu i jeste lepa tematika, ali nama je uvek praznik kada ga otputujemo u neki dobar grad koji nas inspiriše. To je stari glavna ideja. Potpuno drugačija muško-ženska kolekcija, neviđena do sada na našim prostorima, sa akcentom na visoku eleganciju, ovoga puta sa mnogo više boja, jer kažu da nam upravo boje život čine veselijim. Da, pa nešto, zaista sam htio da malo izađemo iz te crne varijante, black varijante, koje jesu i prisutan deo kolekcija, ali je stvarno akcent na tim bojama i tim shiny varijantama, koji su vrlo šik, mislim. To su komadi koji bi zaista mogli da se kombinuju na prvi moment deluju kao jao šljokice, ne, ali oni uveče nekoj letoj večernoj varijanti i tekako mogu nonchalantno da se nose. Tako da je ovo jeste bila nekako da kažem jedna dobra energija koja se prenela zaista u kolekciji. Htio sam da bude full color i da se vidi taj shiny moment i da zaista izaziva u nama jedno dobro raspoloženje. Koliko mu imponuje što se ljudi iz različitih branši odlučuju da ponesu upravo njegove modele. Kada čujemo reč trema, obično pomislimo da je ona rezervisana samo za pevače. Međutim, Bata je po prvi put pred reviju imao tremu. Ja nikad nemam tremu, nikad nisam imao ni na prvoj reviji neku tremu, ali sad sam zaista imao. Znaš, nekako odgovornost je sve veća i veća. Znaš, uvek se budi neki veća odgovornost, kako da kažem, u nama, meni, pogotovo i u mom timu, ali zaista mogu da se pohvalim da imam dobar tim ljudi koji mene prati i nekako sam bio opušten. Frka mi je bila, moram da kažem, za vreme, da li će padati kiša ili neće padati kiša, to me zaista opteretilo dosta, ali smo svaki dan gledali na sat vremena vremensku prognozu, šta se dešava, da li će biti, da li neće biti, da li će menjati datume, to mi je bilo malo frka, ali kažem, ovaj Beli dvor je nekako ispunio neka, kako da kažem, očekivanja svih nas koji smo ovde izašli sa ovom novom kolekcijom i gde su zaista dobre reakcije.